ljudi, sa nas opet Vanja Miladinov kao i uvek. I danas ćemo opet da igramo igricu Dragons and Titans. Sad verovatno će biti pitanje zašto nisi tako dugo snimao. E pa, ima mali problema. I ovo neće izaći sad kad snimam, nego posle negde nedelju ili dve. Nisam siguran. Tamo posle 19. marta, ja mislim. Jer danas je 8. mart. I onda tek tada, jer jedna stvar zbog koje prvo nisam duže snimao je bila ta što sam bio radio na jednom videu. Trebalo je da bude na YouTube-u. Radio sam kao nešto što mojih top 25 Minecraft animacija, partija i pesama. I bio sam odlično uradio, to sam radio oko 3 nedelje. I onda, kad sam ja to teo da stavim na YouTube, onda ja postavio i odmah kad sam postavio, imao sam 10, pa ne znam koliko, oko 10 žalbi, kao da sam ukrao delove videa i tako to. I onda sam morao da izbrišem i zbog toga imam kao lošu reputaciju. I on do 19. marta i onda ne mogu da stavljam onako neke funkcije su mi onemogućene, na primer one neke prilagođene sličice, onda ono ne mogu da stavljam video duži od 15 minuta, što meni ne odgovara baš toliko. I tako još neke stvari su mi onemogućene, pa zato nisam ni teo toliko da snimam. I ovaj video će izaći tek posle, kad mi to bude sve odobreno. I još jedna stvar, imao sam i takmičenja, dosta i vežbanje po ceo dan, pa nisam, jednostavno i zbog toga nisam stigao toliko da snimam. Jer imao sam i takmičenje iz matematike i srpskog, nastavnik iz srpskog nas je dosta forsirao i dosta smo radili i tako. E sad, da počnemo sa igricom. I sad, verovatno ćete videti da je malo drugačije. Malo drugačije izgleda. Dobro, ovo izgleda isto, ali ovde. I sad, verovatno se pitate što? I imam i druge zmajeve. I opet se verovatno i to pitate što. Zato što ono što sam pre igrao, što je bila prva kao epizoda, sam igrao i do tad sam igrao na Faceu. Na mom Faceu sam igrao Dragons and Dinos. I onda je bilo malo problem, jer je sporo radio. Nije sporo radio, nego sporo se... nekad je samo hteo da se upali i to jako retko, zato imao sam, stalno sam se molio da se upali, ali nije teo. I posle jednog vremena uopšte nije teo da se pali. I onda sam odlučio da ga skinem na kompjuter. Preko, dobro sam kako se zove taj program. Ne vezi, možda ću se tokom videa setiti, ali u svakom slučaju sam ga skinem na kompjuter. I sad je mnogo bolje ceo ekran. Dobro, i tamo je bio ceo ekran, samo meni je bio manji. Zato što je Facebook i mnogo je bolje i dosta brže radi nego na Facebooku. I naravno morao sam da počnem iz početka, pa zato imam malo druge zmajeve. Sad uglavnom koristim ovog. A imam i ovo kao i tamo, samo što mi nema zlatni oklop. Kao što sam imao na Facebooku, samo da ima zlatnog oklopa. Imam ovog zmaja, imam Nightmare, imam ovog zmaja i njega imam, a i on je kao free sad. Dobro, imam i ovde ovaj free, a od oružja imam ovaj Winterflow. Mada imao sam još, pa samo sam ih prodao, jel nisu baš bila neka. Ne sjećam se tačno šta sam bio dobio.
Ali, nema veze, sad koristim ovog zmaja. Uvek. A kako se zove, sad pre 1-2 dana sam dobio ovog na... Ovog i ova dva sam dobio pre... Koliko je to bilo? 2-3 dana. Sam ih dobio ono na... kao za 5000, oni dragulja sam dobio kao 3 jajeta i onda dobio sam njih. Ali igrat ćemo s ovim i neću nikog da invitujem, kako sam rekao, invitujem, na veze i da krenemo. Dosta priča, ajde da krenemo. Malo me svojati nešto. Oj, ajde da krenemo. Krenemo. E da, još nešto, verovatno ćete vidjeti da je malo drugačije svetlo. To je zato što, da, i ovo će biti, tako da nazovem, mali kao update, mada nije uopšte update, ali, pa dobro, jeste malo, zato što i ova igrica mi na kompjuteru i ovo što ću sada pričam o svetlu, pa tako da može se reći da je mali update. Svetlo, jer sad ćete da vidite razliku, evo. Sad nema svetla, sad ima. To je zato što imam jednu lampu i onda mi ona, sad sam tek, nisam nikad ni pokušao sa njom tako da osvetlim, mada imam je oko 2 godine, ali danas sam nešto gledao od Kovalske kao YouTube škola. Peti deo. I tamo je bilo nešto govoro kao opremi i tako nešto. I onda sam vidio kako može, lepo stavio sam na tu lampu jer je jako svetlo bude. I onda stavio sam ovaj malo papir sam zaletio na lampu i sad je dosta bolji, verovatno. Se vidi razlika između ovoga i ovoga. E sad da krenemo da pričemo. Još jedno. Jao. Ne znam što dosta hoće, vjerovatno da pričinu. Ubijam me počinu. Moram da pustim da mi neko ubije, zato što imamo na nule. Ne znam. Ajde, ubi me. Hoću da crknem, tu sam, hoću da crknem, eto. Ne znam, sad, ako vidite opet one nule, kao, ja mislim da sam u prošlom videu imao te nule. Ne znam, do sad kad sam ove na kompjuteru igrao, nikad, ne znam, nikad mi nisu bile ove nule. Ali, verovatno to zato što snimam, pa onda... Otkud znači? Nema veze, idemo sad da se koljemo. Sad još malo manje koči. Nego kad smo počeli. Opa, ajde, dođi da ću se trebne da bom. Ja to ste videli da sam sad vjerovatno mister, ali na 3 minuta sam prosto zlatan. Evo on, isto kao i mi. Ojebe, ali bod. Beži. Ubi ga me. Oooo, on je čaris. Sad vidite da sam zlatan, vjerovatno. I vidite, jaa. Ne znam, jeste vidjeli na to da sam imao kao dodatan tijel ispod. Evo sad, vidite ono kao malo zelo. Eto, to nam je dodatan tijel. I sad, to je ovaj drugi potres kod ovog zmaja. Ali kod njega uopće nema ovaj potres na puta i drugi potres, ali da li napravimo ovo. Kod njega nema taj potez, nego kad tu
zaključite, onda kako kad ovaj se pokupite zlato, onda kao zlato novci, to onda onda postanete tako kao zlatni i dobijete dodatan cash. To je dosta strava. To zato što imate dodatan cash. Onda sad igramo na moje najneomiljenije mapi. Ovo Ballistic Alley. Verovatno nisam dobro rekao, ali tako se tako. Ne znam što toliko koči. Sada čekamo da se respawnujem. I neću opet da objašnjavam da idu to. Ako niste, ako ne znate kako se igra, stavit ću u deskripciji ili stavit ću negdje ovaj link u profilu videa gdje sam mi objašnjavao malo kako se igra, pa možete da pogledate ako vas zanima. Idemo da im svima, neću to psovim da im, verovatno zato što sam tada kažem psovkama. Ali idemo da ih se zakoljemo ko kokoške ili ko svinje na disnoto. Eta. Ili svinje oko kako. Ajde, dođi. Malo sam se sad će... Malo sam se uvrpao, sad više ne koristim ovaj. O, da pokupim svoj bab. O, imam pun dodatak taj, vidite? Ako vidite da ono isti da ne mogu biti. E, uf. Da. Dobro ne. Moj zman ima ovako kao ovakvi neki. Dosta je jak. To mi se sviđa. Dosta je dobra. Dosta je... Meni se sviđa. Pa vidite, možete sa njim uglavnom igrati. I ako budem bilo dobro što bolje. Što da ne... Što da ne... Ako budem dobro što bolje. Sad sam trenutno, ako budete igrali ovu igricu, imat ćete kao, ali to nikad ne ćete bilo, ni danas, ni u prošlom videu, imate kao neke, kao daily device, ne znam ja tačno kako se to zove. I onda tamo možete da dobijete ovako, kao, imate, kao, stavljene dane. I onda imate prvi, drugi, koji trebate kao zaredom da uložite toliko dana. Prvi dan dobijete, ne znam na koliko bi oni kristala, evo, pobedili smo. Oni kao kristala, prvi, drugi, treći, četvrti dan dobijete kristale, svaki put više. I onda peti dan dobijete nekog zmaja, ali to sve morate zaredom da uložite svaki dan. I onda dobijete nekog zmaja. A, kako se zove, i onda peti, šest, ne pet, nego šesti, sedmi, osmi i deveti dan, opet dobijete dragulja tih, ali još više. I onda, kako se zove, ovo mi je skoro sve puno, ovo skoro će mi biti silver. Dobro, da vidimo koje su meso, treće, ne. Dosta loše, pa u 28 asista, dosta. I da kažem, da to što sam krenuo, i onda ovaj deseti dan dobijate onako zmaja, ali onako
jer imate kao tier 1, tier 2, tier 3 i sad su dodali još tier 4, pre je bilo samo 3 tira i onda to vam je kao tier 1, to je običan ovaj, onda tier 2 je sa ovim kao metalnim oklopom, onda tier 3 je sa zlatnim oklopom kao što sam imao na onom i tier 4 su sad novo dodali, to je kao sa dijamantskim oklopom, slično Minecraftu. I ajde da ovog znam, ajde da ga ne zove, ne znam da ovo napišem, znam ga, presimljuš sa njim. Hoćeš tim snimam, Gile, hoćeš tim snimam. I da, i onda posle opet imate 11, 12, 13, 14 dan, opet dobijate ovih dragulja i onda 15 dan dobijate takvog sa zlatnim oklopom nekog zmaja. Ajde, najverovatno, ne znam. E, da pitam ovog Goran. G-O-R-A-N O-C-S Tim S-I-M-A-M Goran, hoćeš tim snima. I tako sam i ja dobio onog mog sa kojim sam preigrao, što sam vam pokazao. Tako što sam 15 dana ulazio zajedno. Vanja, već sam tim, nema veze. Ajde, napisat ću ko će tim, snimam i onda... čujete li ljudi? Nemam pojma što je ovo. Nemam pojma, nema veze. Sad samo da napišem, da vidimo će li neko doći, pa se vraćam posle ako neko dođe. I okej, sad nastavljamo, evo neko nam se pridružio i sad ćemo da krenemo. Čekaj, igrah Vanja sa njim. Šta? Ne razumijem. Nema veze, krećemo! Ova mi je pisala, ne znam je li muško ili žensko, ali ovdje piše girl, nema veze. Pisala mi je da treba nam još 3 igrača, dobro, tamo ću da ispričam. Pisala mi je da ima zlatan oklop i da ima, i da je platinum. To je, ako ne znate, jel imate ono kao, što sam rekao da mi je ono skoro puno. Jer ima prvo običan, pa onda imate bronzano, što ja sad imam i na njemu i na oružju. Onda imate silver, srebrno, onda imate gold, zlatno i onda imate platinum i to je, ja mislim da posle toga nema, posle platinum da nema, ali nema veze. I ona kaže da ima zlatan oklop i da je platinum, što je meni odlično, zato što će biti lakše za pobedu, ja mislim. Kad imamo tako jakog saigrača. I sad, opet ću prekinuti dok ne bude počela igra i vidimo se kad počne. I evo, počinjemo. Ajaj, jebote. Protivnički tim troje platinum. I kod nas je troje platinum. Jeee. A smo ga nadrljali. Ko ništa. Idem ja sa njom. Ili sa njim. Kako god sam. Nema šanse da sad idem sam. Pored onakih igrača. Uff. Jao, majko moja. Prvo smo definitivno. Ok.
Dobro, sad ćeš mi nešto, ono nula. Mislim, nemam još uvek ovdje. Ovo će biti jedna teška partija. I kad se ovo će biti posljednja partija za danas, za ovu epizodu. Vjerovatno traje dugo. Vjerovatno će trajati dugo. Preko 30 minuta. Ne znam. I ona prošla je trebala da traje tako preko 30 minuta da bude dvije partije. Tako su mi bili s njim sve dvije partije. Ali bilo je malih problema tokom editora. Zato što... je... što da kažem... A ona je napisala da ne garantujem pobedu. Hvala ti. Ne garantuješ pobedu sad za snimanje, a? Beži! Beži dalje! Ovo će biti jedna teška i duga partija. Nije dobro da uzimaš neko ko je jak za protivnika. Samo da napišem. Sad mi. Sad mi kažeš. Sad mi kažeš. O moj Bože. I tamo ono što sam... ne znam. Pa dobro. I možda je nešto. Jo, beži, beži, beži. U, ne smijem da se mrdimo dalje. Neka ovo dvoje su pokuće. O, moram na ovo bez puni. O, hvala ti, brate. Da, ono sam spremio da govorim tamo ono delita. Zato što bio sam tako snimio, samo je bilo ovo problema zato što nešto nisam uspio dobro da uklopim video i ovaj zvuk. Nadam se da ću sad uspjeti da mi sad neće biti jedna partija. Na reze, ako sam preko... Vanja se tu ubi u glavu. Nikad više nemoj da nekog toliko jakog stavljaš u tim. Mislim se biti... O, super jak, malo morgen. Ima da crknemo zato što je toliko jak. Zato što se za ti borimo protiv toku jaja. Dobro. Da imam jačeg zmaja ne bi mi bio problem. Možda sam trebao, više sam navikao na onom zmaja što sam primimao. A ne znam da sam to bilo panika. I tamo kod onog editovanja. Ono pa nikad završi. Trpi, trpi, trpi! Oću da se ubijem. Hoću da ti hitam. O, o, to daj mi dodatno život. Evo, bebi moj. Bebi, ili mi je dodatno nije. Samo bezbednije. Idem ja da unapredim živote. Treba će mi. Te, jel crkla? Joj, crkla je. Ne, crkla je. O ne, crkla nam je drugarica. Ne, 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 samo ne, padnu mi, padnu mi, aaa. Uff, prvo. Uff,
Ovo veoma teško će da izađe na dobro. Dobro, jednaki smo. Oni su nama uništili jedan obelisk i njima jedan obelisk. Šta je pitao? Ne idem, idem u napad. Okej. Do... Baza ima i... Ja. Tamo, to je zato što ako namestim da prva partija bude dobro zvuk i video, onda druga ne bude. Ako namestim da druga bude dobar zvuk i to, prva ne bude dobra. I onda sam morao da se jedne odrepim. Obežim, ovi su stvorili ovog titana. Ako ste stvorili u prošlo, zato niste videli. Zato što igrali smo drugu mapu. E da, tamo smo danas u ovoj epizodi pokazali još druge dve mape. Jer prošli put smo igrali Nether Gate mapu. A sad smo igrali ona Ballistic Ale i ovo je Chaos Unleashed. Mislim da se tako zavljeno. Tako da taman ste sad videli sve ove mape. Dolazim da pomognem. Dolazi pomoć! Kog deka? Uko, što mi je... Nisam da deka. Udri. Ubi njega da. Beži od njega. Beži od njega. Beži od njega. Nije. Kaže, au. Nego šta? Majko moja. Ovo je nenormalno. Nenormalno teško. Idemo u napad. Da crknemo. Eto, malo menjam glas. Eto što znam da menjam glas, bežim odande, idem je tamo, ono idu pomognu. Ne, nemojte ubeti, molim vas. Ona mi je jedina nada. Ne. Ne, dalje od mene, dalje, beži, Trebaće mi sreće. Au. Ovoliko tešku partiju nikad nisam igrao. Ne mogu da verujem koliko je ova teška partija. Ne znam šta da pričam, osim da ćutim. Udri ga, dubi ga! Ja ću se ovih minijuna napadit. Tako da je sve da kaže. Ljoj!
Ubio sam Platinuma. Yeah. Ne znam da li Platinuma, ubio sam ga. Ubio sam ga. Gde je ova? Naša... O, crkla. Crkla je naša druga lista. Jeee. Naša druga lista crkla. Oj, ovo će ne. Šta je pisao? Ok, makar sa... su uradila nešto, ali pobedit ćemo. Na... da mi... nadam se. An enemy shrine has been destroyed. O... nadam se zbog videa. Šta je to? Šta je bilo? Ubila je nekoga. Hajdemo. Idemo. Uuu, nova trkavanja. O, da, ostalo mi je samo kavez da uništimo Titanov. Da, da, ovu mapu vam nisam ni objasnio. A nije ono prošlo, ono zašto smo uništavali. Oto, pobjeda, pobjeda, i to lagana. Pobjeda. Dong, baby. Sada, to je to za ovaj video, samo ono što sam, ne znam sam što sam krenuo da govorim. Nema veze. I tamo nova dva su mi sad. Srebrna. Sljedeće je gold. Tamo bar smo nešto uradili u ovoj. Naravno, posljednje sam mesto. Nisam... imam 0 kilova. 7 crkavanja. I 1 asist. Strava. Ovo je bilo ubi bože. Nema veze. Još uvijek mi je smešno kako smo uopšte pobedili ovu partiju. Ali, dobro. Evo sam ovdje se vratim ovdje. Dobro, dobili smo... odradili smo misiju, čak i ako nisam ni znao da... čak i ako nisam ni znao. Ovdje treba da kupim... ovo je neka sljedeća misija. Da kupimo neke rune i to. To ću vam možda objasniti u sljedećoj epizodu šta su to rune. I to je... to je to za ovaj video, vidimo se sljedećeg puta, doviđenja! Yeah.